veliki pozdrav ljudi. Izvinite, ipak te malo buke. Danas ćemo da igramo Clash Royale. Ljudi, napravili smo klan. Samo da se učitam. Nešto mi je slab internet pa zbog toga. Napravili smo klan. Tako da možete sada svi ući. Tako da uživajte. Čekaj samo da se učite, izvinite zbog toga. Evo ljudi, uđite u Acina armija. Elder je Frey. Co lider je po zasluzi. Tako da uđite što pre. Izašao sam iz onog klana radi jednog nesporazuma. Nešto napisao i to je to, tako da nema veze o tome sada. Znači dođite u ovaj klan, ovdje ćemo raditi, skupljat ćemo gameove za turnire i to bi bilo to. Znači Acina armija, ko sve možda uđe, možda uđe oni koji imaju 0 trofeja, a koji nemaju klan, tako da mogu da uđu. I to bi bilo to za ovaj klip. Vidimo se ja samo da kažem. Napišite mi komentare u onaj klip što sam rekao, a ne u ovaj. Mislim možete u ovaj, ali ne čitam to u YouTube, nego vam odgovaram. Ali na onom klipu napišite mi komentare gdje ću ja da vam odgovaram u klipu. Tako da bi to bilo to sve za ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro. Poz!